Moj sin čita i ne primećuje kako sunce smenjuje višednevnu kišu. Kako vazduh postaje topao i težak, kako proleće uzmiče pred letom, moj sin čita i ne primećuje metež, ne vidi nikoga, ništa ne vidi, ni pčelu koja mu je sletela na koleno, ni oca mog koji sedi kraj unuka, zamišljen u neku svoju misao, zagledan u neku svoju nepostojeću tačku. Moj sin, trag moje duše čita i ne primećuje ni zvuke, ni mirise, ni promene boja na običnim stvarima. Ne vidi ni mene, ponosnog i nespokojnog, jer znam, on čita i život će proći kraj njega kao što evo prolazi kraj mene, koji sam proživeo više knjiga no dana. Moj sin čita i ne tiču ga se godišnja doba, mršti se zadubljen u putovanje i kaže mi, ne sasvim tamo, ne sasvim ovde, kaže mi kao da odgovara na moje pitanje, kaže mi glasnim i mirnim glasom i ne dižući pogled sa slova, žedan sam tata, tako sam žedan.